Ko je ovaj na slicku? Pa to sam ja. A? Ko je ovaj? Što si radeo? Pa... Ništa nisam radeo. Pa što je to? Pa to je Kesinko, a... Ko ti ovaj? Ajde, izvadi to, izvadi. Šta da izvadi? Čekaj, ne mrdaj, ajde. E, šta je ovo? Šta je ovo? Nemoj lomi i grob da napravim stav. Jel vam nije vam poznato da je to radio, ne? Pa ne znam, ja sam baba. Ko stoji iza tebe? Pa marihuana. Mogu da ti kažem? Neću, neću. Čekaj, stani, mi se smijemo. Ima sve da kažeš. A ti preti neki? Nemoj da plače, sine. Istim. Zato si se odošao od teke sa svojom svojom. Bude, ako pokrenemo zaštitu svedoka, moramo celu porodicu da sklonimo na drugo mesto da živi. Dvorište Pavkovića, kuće Pavkovića, izabrate u garaži. Znači, šta se tu radi i šta si, da li si prisustvovao nečemu i šta si vidio? Pa, brate, radimo na kilogram, ne radimo na gramu. Samo sam ja sam sitna riba, brate, ovdje su. Ako hoćete da pokrenete vaš web sajt ili vašu web prodavnicu, ostavit ću Host2Go link u deskripciji ispod ovog videa, ukucajte promo kod PROFA, sva velika slova, da biste ostvarili 10% popusta prilikom sign-inovanja. Ukoliko želite da smršate, imate neki problem zdravstvene prirode, problem sa insulinskom rezistencijom ili možda želite da se ugojite, kontaktirajte ovu stranicu plan.ishrane.srbija na Instagramu, uputit će vas detaljno za veoma korektnu cenu. I pozdrav drugari i dobrodošli u moj novi video. U ovom videu ćemo da prankujemo njegove roditelje i baku. Tako je ljudi. Možda kažeš svoj Instagram, brate? Švaba02 ljudi, zapratite me svi. Da, brate. Ej, mnogo mi je drago što mi se on javio, zato što... A meni je velika čast imati s tobom. Ej, super, brate. Znači, sad ćemo da napravimo novo jak klip. Znači, ja ću da mu dam ovu kameru koju sad trenutno držim, ovaj Canon, i daću mu ovaj GoPro, uzmem, brate. I evo ti, brate, ova kesica. Znači, to brate će onda stavi u džep. To je najče. I upadamo, to jest ja upadam kod njega kući, brate, i ne znam koju priču bi ti mogla da ja pustim, brate, najviše. Brate, puštaš priču da ja dilujem travu. Kao da nije. Znači, dilujem? Ulaziš, da, dilujem travu, brate, znači u Durlan si mi bi dao da dilujem travu i to je to. E, sad će slikamo, brate, da. Sad slikamo. Ponosam, znači, mobilni telefon i sad, brate, kao ću ja, on će te stane još jedan dečko. Kako je tvoj Instagram, brate? Donjacrta. Sa telefonom i onda ću da kažem, brate, u telefonu, evo vidite, znači, šta si radio 17. u 5.30, znači, da. Tako da, nešto tako ćemo da smislimo, ovaj, sad ću da slikam kao da on tu diluje, ta priča i, ne znam, brate, ja? To je to, da, malo, znaš, pusti maštinu volju, to je to. Važi, brate. Ništa, drugari, ostanite uz nas, udarite jedan subscribe, like i kliknite na zvonce da vidite buduće videe. I vidimo se uskoro, ne znam šta će da ispadne, znači vi više znate pošto ste videli prvu sekvencu na početku klipa, brate. Drugari, kad bi vi znali, brate, nije mi sve jedno, jao, sad treba upadnem u kuću. Znači, evo, spremne su bubice, kao što vidite, evo jedna bubica, evo je druga bubica, ovde. Evo ga, evo je Motorola. Halo? Možda mi proveriš ovo lice, ajde. Motorola. Brate mili. Znači, baš sam se onako... značka. Čekaj da stavim da lepo bude. E, tako. Pa ja će sve da ispadne kako treba. Znači, snimam zvuk preko mobilnog telefona. A njemu sam dao obe kamere, pa ćemo da vidimo šta će tu da ispadne. Ajde, poželite mi sreću. I udarite jedan like i subscribe, da ne ispade da sam sve ovo radio za džabe. Da ste mi živi i zdravi. Ajde, vidimo se unutra. U kući gospodina Osmanovića. Roveče. Porodica Osmanović? Jeste. Dobar dan. Beži pušiću. Izvolite. Je slobodno? Jeste, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Što vam? Ja sam Miloš. Dobar dan.
Izvolite, izvolite. Da, ušao sam, da, da, Porodica Osmanović, evo. Da. Izvolite. Jeste mi, da možemo, ovde, jel? Evo, na ovu stolicu možete da sedimo. Ovde, jel? Da, da, može. Dobro. Sekund, brate, evo, ušli smo. Nema problema, evo, evo. E, recite mi, Martin. Martin Osmanović. Ja sam. Ti si Martin, jel? Da. A čime se baviš ti? Pa, radim kao frizer u švedskom salonu Sređan i radim na vezi, trgujem. Jel, znate vi čime se on bavi? Pa, frizer. Drugo, ne znam o čemu se bavi. Ne znate za drugo? Ne. A možda mi kažeš, Martine, gde si bio 15. novembra u 16:15? Kad? Samo, ako ti slučajno pade na pamet da bežiš, nemoj, zato što napolju je kolega, tako da znaš, nemoj slučajno da ti padne na pamet. Šta si radio, znači, 15. novembra u 16:15? Pa bio sam na poslu, brate. Na poslu? Na poslu mi. Radeo sad, jesu. Dobro. 15. novembra radeo. A koji posao si radio? U salonu. Jesi ovaj posao radio? Možete pogledati za časku. Ali si ovaj posao radio? A? Ja, znaš ti to? Ko je ovaj na slicku? Pa to sam ja. A? Ko je ovo? Što si da deo? Pa... Ništa nisam rešta. Pa što je to? Pa to je Kesinko, a... Ko ti ovaj? Od drugarina mi skrajto. A šta si mu davao to? Šta ti je ovo u ruku? Pa... E, znaš... To smo... Kad si još ušao sad u kuću, malo pre, kad si ušao? Pa pre 10 minuta. E, pa znamo, zato što smo te gledali. E, ovo, i videli smo te šta imaš u džep. I mislim da još uvijek imaš u džep. Ajde, izvadi to, izvadi. Šta da izvadi? Čekaj, ne mrdaj, ajde, pusti. E, šta je ovo? Martin, šta je to? Šta ti ovo? Šta je to? Pa ništa. Kako ništa? Dajte samo, nemojte zbog dokaza. Ne, samo da pomiriš jedno. Neka. Znam, ne smete zbog dokaza. Pošteni ljudi, ali... Znam. Pa što tu neke je da? To si ne gleda. Pa ništa nisam gledao, šta sam radio? Kako ništa, šta je to? Na što to liči? Jesi bio dok sam ješao da stavimo neko verte? Znaš kolika je kazna za ovo? Jel će imaš ti da platiš ili će mora da to roditelja ti plaćaju? Pa, čekam platu da primim. Pa mislim da nema, nije to jedna plata. To su malo više. Gde si bio malo pre? Dok sam išao da stavimo neke koverte. Pa nigde nisam bio sam ovdje. Kako ti zavljamo? A znaš kakvi smo mi ljudi? Ja 42 godine nikad ništa loše nisam radeo. Ja ti izvinjam su malo više. Ne, ako i treba, ima najbrije. E, sam nekad nešto loše radeo, sam krave, sam ovo, nikad. Evo, gospodin može slobodno proveriti, tu mu da mi ličnu kartu. Da, sam nekad loše, znači, pošteno radim. Ne, bre, ne, daj. Pošteno radim, pošteno zaradim. E, ste trpeli gladni, jeste, ne znam šta. Sam radim, i ti si počeo i uženio si se, ajde to. Nemoj lomi grob da napravim sam. Nisam te tako ospitali, nisam te tako učio. Zapojedilo. Dođi, da viš kakav ti unuk. Evo, gospođe, da vidite šta radi. Evo vidite. Ovo mi grom ću ti napravim, evo da mi umre... To smo mu našli. Ja ne znam šta ti to liči, nije mi jasno. Ne znam. Pozdrav. Je li... Šta si radio malo pre? Pa ništa... Jel vam nije vam poznato da je to radio, ne? Pa ne znam, ja sam baba... Jer mi ga pratimo već, znači, unazad 4-5 meseci, ali naročito poslednjih meseci po dana. A kaži mi, ko stoji iza tebe? A šta je toj? Pa marihuana, ali to nije toliko strašno, nego mislimo da radi još sa nečim težim. A ko stoji iza tebe, brate? Pa, to ne bi tela pričao. Martine? Pazi, znaš šta?
Sredi, molim te, ovde. Ono što ne valja u policiji i posle za nas optužuju mediji i novine. Znači, da mi čuvamo ove teže kriminalce, a da hvatamo da, znaš, da stavljamo u ćorku ove manje kriminalce, razumeš? Ti, brate, nisi veliki kriminalac, a da nam i kažeš odakle ti ovo kog nabavljaš. Sedi, da molim te kubora. Mogu da ti kažem? Sredi. Neću. Čekaj, stani. I se smijemo. Ima sve da kažeš. A ja ti će pošto razgovaram. Ti se sidi malko i počni da pričaš. Znači, čovek lepo ti pita, ti lepo odgovara i znači mora da vidi... Ja će te diraju oni ako mi kažeš da. Ko ti, za kog radiš. Pa velike mogućnosti. Da ti preti neki. Nemoj da plače, sine. Ne mogu, plašio si se. I ovo ono, lepo ima da kažeš. Ne, gledaj sad, ako... Ako, brate, treba, znači, da te nekako izguramo da ne ideš u zatvor, znači, mora nam kažeš za kog radiš i ko ti dobavlja paketi. Pa ne bi, ne znam. Jel, kaži mi, kaži. Ti ne smiješ da se stava. Prete. Jel, prete. Samo mi kaži, jel, Pavković, prezime. Ako je Pavković, onda znam kako se nosim s tim. Zato si selo došao pa, od teke sa studenta se bavi. Jeste, a? Ništa će da vidimo da... Nemoj da se iznemiriš, nemoj da plačeš. Ako on bude, ako pokrenemo zaštitu svedoka, moramo celu porodicu da sklonimo na drugo mesto da živi. Ovaj, i da pokrenemo zaštitu svedoka da bi mogli da optužimo ovog Pavkovića. Nemoj da se sekiraš i da plačeš. Hajde biš tamo, pomeri se. Neka bre, pusti ženu bre. Pašti ne. Mi smo te tako vaspitali, sinko. Ne znam šta ti voliče. Nije mi jasno. A bio si mi sumnjiv u vidara. Bio si mi sumnjiv. Znate, znate kako? Da policija radi svoj posao, ne bi bilo kriminala uopšte. Jasno mi, da. Jasno mi. Znači, policija se ovde, radi kompletno svoj posao. Zato... Mi ovde živimo po stavu. Ja živim, radim i gazdam i da ovu kuću. Razumem. Da mi bio blizu posao. Tanjanica, Belo Palanka, nam je sup i okreno sve. Što tako radiš, Pati? I sad ne bi došlo do toga tada da se prebacimo u drugi mjesto živja. Mi smo siromašni. Treba pare. Ma da, ma jasno, ali vidim da ste pošteni. Nego, to vam i pričam. Znači ima poštenih i u policiji ima poštenih. Ali ne smeju da se uhvate u koštac sa ovim, jer to su krupni kriminalci u pitanju. I nisi ni ti loš dečko, ali, znaš, ako možeš nekako da saradnju ostvarimo, da se uhvatimo u koštac sa njima, neće to da uradi, to mora pošten policajac da se uhvati u to, razumeš? Da, da. Ne. Ja nisam očekivao da ću tako brzo da budem uhvaćen i sve to. Jer on radi, nemamo pa slabo. Dobro, a kaj sad, evo, video si šta sam ti predložio, znači, neću ja, brate, da nisam došao da te apsim. Znači, kaži samo... Da mi otvoriš šta se konkretno dešava tamo, brate. Pa ništa, brate, uglavnom... Dvorište Pavkovića, kuće Pavkovića, iza, brate, u garaži. Znači, šta se tu radi i šta si... Da li si prisustvovao nečemu i šta si vidio? Pa, brate, radimo na kilogram, ne radimo na gram. Samo sam ja sam sitna riba, brate, odnosno na sve to. Znači, ja... Pođem na posao dođem. A... Da, paket. Konekcija u Crnogoru, da? Pa to ne znam ja. To ja samo radim to što kažu. I dobro i to. Jer ako je preko Kosova, tu se ni ja ne, znaš, ne mogu se osmelim da idem. Preko Crne. Preko Crne. I šta ćemo sad, Martine? Ne znam. Jel morate da mi privodite da... Koliko je kazna? Pa to se i... Koji će platiti kaznu, sinko? Kaži mi. Kazna je, brate, duševni bol i za to mora da izvadiš sad ovde ovaj lek. Što je ovde moj... Izvadi ovo sad. Tu. Ovo? Za kog je to? Pa ne znam. Da li. Mislim da je to za ovog gospodina ovde. Jao, izvijao se malo, smo se nažali. Evo ti je kamera. Jao, da ste mi živi zdravi, izvijao se malo. Jao. Ovo je moj drugar. Ne.
bre, ja se, ja imam penis. Jao. Ja znate li vi? Poznati youtuber, snima za YouTube. Lele. Znaš što, ja sam skoro iz bolnicu iskočila, veliki pritisak. Jao. Nije joj ništa. Da meri srčka bolje. Pa znaš što, samo mi srce lupa. Lele. A došli mi sad njega da bakim da kušim. Dobar je momak, ne, nikad nije radio ništa ovako. Daj Bože, manj. Ja, da, on objavi, on objavi na Instagram da prankujemo nekog. Ja se super je, super je, stvarno dečko. Znamo, on je mnogo dobar, ali ja pogledam ovoj, ali ne liči mi kao dobro, ja ne znam. A baba je dilovala, baba. Ja. Ba, mogo sam, brate, da vidite. Ja li bih kusko se... A zbog mene, ne zbog njega, ne bih... Policija pišu takve, znao li kusko. Jao. Ajmo je bubica snima. Jao. Ali dobro, verodostojno, slike su tu, sve je bilo, znači, onda ovaj Motorola. Sve, znači, baš je bilo uverljivo. Ja. Da li bar gleda kakav? Šta si prvo pomislio kad je on ušao? Teo što te zvati. A ne, šta si prvo pomislio kad je ušao on? Pa vidim policiju, šta sad, policija, šta sad. Ali većinom pod vica dolazi. Aha, jeste, jeste. Većinom pod vica. Uglavnom mislim. Evo ga kolega ovdje. Ko sam? Šta ja znam, pa ili možda... Mi da napolje stoji, ali većinom pod vica ulazi. Da, da. E, može kafica. Ej, pa, ajde, ajde. Ne, može čaša vode, čaša vode. Ej, sok mi smo uzeli. Nismo, brate, nismo. Ma čaša vode samo, ne pijem ja sok. Da ti pričam, ja anegdotu u Zajčar kad sam bila. Aha. Kamera se snima. Sina. Sve. I do Joša, kako mladi. A srce samo što mi ne... Kako mojega prijatelja, jako cina sam tamo bila u Zajčar. Aha. I sad ja ne znam, ne razumem se u to. I dve ženske, jedan muškarac, ali kao Marti mladi. Aha, e, hvala ti puno. I sad oni uzeše televizor i odmah, ženska, mogu da telefoniram, mi tu je znaju, kaže, izvolite. I ona uzela telefon i dogovaraju se da se nađu na to i na to mesto za šibice nekakve. Aha. I kad se to sve otišli su, mi sve ono rekao, Bože, Bože, ej, televizor, da da tu, toliko ne su imali dva dinara šibicu da kupe, nego rekao ovo... Ono šibice. A ono šibice, to im, takva je droga, lijeka, to da, da, da. Trava se i bude, oni da. Počeše da se smeju, a moj sin kaže, mori, mamo, što si glupa, rekao, što sam glupa? Dva dinara, rekao, nema da kupi šibicu. Pa kaže, to je, kaže, droga, to je tako im je da se dogovore za to šibica. Jao. Te i sad govori. A niste probali da je Đole? Pa ne vidim ovo svi cijelo vreme. A Đole? Niste probali da je njega? A on je na slici. On je ovde. Čekaj, evo ga. To je Đole. Samo ne može, leđima. Ne, ko se ne. To je u stvari on. On nije punje, nije nije. Đole nema jaku tu za to. Da, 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 jaknu, a dole. A ti, koliko će eksplodiraš? Po 42 godine, ja nisam jakna, u životu, nisam, znate nešto, ja sam kod živio, ja sam tako, verujem, verujem. Volim pošteno da radim, da radim, da zaradim, ikad najgem, nijedan mi glavu pa, vrat. Čista savjest, pa nema ništa. Ovo, ja njega ruke ću usrećujem odmah, ako ozim i veri. Pričali smo malo pro vaše i ono kola. Da, reču imam pošten čovjek i verujem, pa ja njega kad vidim, vidim ga da je mnogo dobro, da je dečko. Da, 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 biši mi ko šta. On je youtuber, ima skoro... A ja pa da ne plaćam kad po mi deluje... Pazi, ja moram da glumim, ja moram da glumim. Skoro 50.000, još malo pa će 50.000 da dogura. Ne, ali ljudi mi pričaju, nemojte da se slučajno, da mi opet pričate po komentarima, oštrije profo, moraš oštrije, brate, ljudi preće se šlokiraju, brate. Baba mi ne, pa ne smemo, pa stvarno, pa nije. Militarci učinom nose pločicu do ime i prezino, da. Da, da, da. A, no, skinos. Da, ja sam, a, skinos. Ne, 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 ali ipak, šapka ova, još. Plači ljudi. Jao. E, pa sad svi da se slika čim se ova. Čekaj, ova šapka, isto da budemo gledati. Stavi, stavi, ovo.
Jao, brate, gde smo se sentili? A preseti se, sine, ruka, a... Ne može da svoj kofer ne Lele, vama još gore, čoveč. Sjedi slobodno, brate. Ma ću se to nije. Ja. Ja. E, ja sam rađen, daj da pomiriš. Ne, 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 kao kao. Ti djeci su gde na goste? Pa, šta njivo? Pa ja sam sekao čaj, pa sam ubacio čaj. Pa slikaj ti sad, svi tako ujedno. Pa vidite, gde je telefon? Evo je telefon, pa slikaj. Evo, da, sam, da ste pomirisali, ne bi to. Ovaj. Ono, sjeći se čaj. Alo, Loma! Ovo bi primetio. Ja. Ali ja sam radim na ulu, gde sam se sjetio. Mami, ja mi mogu još da se sjetio. Ja, izvinjavam se, izvinjavam se. Ništa sam vam pomoć. Baba na aparatu. Ali... ja. Malo pre mi se spalo, sad nema. Sad ne? Adrenalin. Vidi motiku, ti je rata u vremenu. Stane ko njemu. A ja sam pozorio nevac. Ja, ali verujte, i meni, znači ja... Martin se zbunio. Žale, žale. Zbunio sam se odlaku. Pa dobro, pa dobro, nije sve jedno naš kamere kad znaš da te snimaju, brate. Ne, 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 ja uvijek pazim još neku dobu. A, ne. Nešto iz auta imam. Ja kad sam izašao iz auta, bate, bu, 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 bu. Znaš, nije ni meni sve jedno. Ja sam, ali budeš gotovo spreman. Ja sam, znaš, mene znaju oni, ja kad se nešto icijam, uvijek znaš po crvenim ili nešto. Ja sam se zatrudio, brate, da po crvenim. Ne, odglumio si, znači, full. Odglumio si ekstra. Ja ne mogu da verujem. Znači, meni došlo u trenutku onako, kao ću se nasmejem, ali... Ne, ve kako. Ali, ne, ekstra, stoj. Znači, svi da zapratite o... Mene! Tako da, mislim da ćeš ti, brate, imaš indicije za YouTube, brate. Ozbiljno. No, nemam vremena, nemam kad. Nemam kad. Da ti pomole, brate. Što da ne? Tako da znate... Ovo mi kaže druga, popunio kaže, dao mi u kameru. Kamera, koliko? 400, koliko? Pa, tako, 500, 500, pa te koliko? 520 evra? Ko će ti da kamera? Kaže, snimao sam pesmu da razvoj spotu, ono, to što vam znaš, stalno se majim što. Jao, vrate, Demi, pa za novo super, čuti, novo čuti. Super. O, stavit ću, znači, njihove linkove dole u deskripciji, tako da, drugari, eto, zapratite ih i ono. Mene obavezno. Nadam se da ćemo možda snimati nešto, brate, ovo ludo. Snimat ćemo. Hvala što ste otpratili, što ste odgledali ovaj klip i da ste mi živi i zdravi. Vidimo se u nekom od narednih klipova. Pozdrav, svako dobro. Ćao.